generalni sponsor nemoguće misije, Leontinina zelena kafa za mršavljenje. Ja sam Radovan Raka Radović, rodom iz Počekuje, inače bio sam 3 puta republički, 2 puta savezni poslanik. Pa ti nemaš duš. Pa daj. Pa nemaš majke. Halo? Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Gospodine Radoviću, producent sa televizije Avala, Goran Mitrović. Izvolite. Ja bih hteo da vas zamolim, znam da je možda malo kasno, da ako je moguće organizujemo sutra jedan intervju sa vama. Gde? Ovde? Morao bi ipak ja vama da se nekako podredim vremenski. Nama bi odgovaralo 12 sati i to u Kruševcu. Mi bi poslali vozilo. Objasnit ću vam, znači pričamo o Rasinskom okrugu i zato nam je bitan Kruševac kao grad, da ne bismo po drugim gradovima snimali i pravili, što kažu ono, razumete? Da. Znači mi bi poslali vozilo po vas, organizovali i kratak ručak posle toga i sa ostalim sagovornicima. Važi, dobro, može. Znači odgovaram vam u 12. Da, da. Ja ću vas pozvati sutra recimo oko 11 sati. Važi. Hvala vam mnogo, izvinite što sam se kasno javio. Ništa, ništa, važi. Prijetno. Znači nisu najbolji. Ne znate mi ruka da sam vidim. Ali za Luke, prema sajte Luke. Luke je jako bitno da kažeš da bolje marihuana. Sad je su tamo Luke Paradajza da dobio si dnevnicu ko marihuana. Ko marihuana za sve. Znači tu bi sve. To će da. Em te zezali tamo klinci, onaj kralj dupe ti pomerao, znaš, tako nešto da on, bla, šta, ja, kako. A Maja gore ide sa onom, Miloš Bojević, stvarno da rješava. A onda još neko pitanje, da smislimo još jedno dve forice, da bi to teklo, ta priča dok se ovaj čeka. I na kraju konobar koji to sve uništi i zdravo, fino, to lako. Bitno je da ćeš se ti javiti kad budeš blizu Počekovine, da on eto izađe. A nek ti objasni ko je kuća u Počekovini. Bićeš oko 12. Halo, dobro dan, gosti Rako, Marko, organizator ovaj, u vezi ovog snimanja. Što ti znači? Kažite mi, evo ja sad krećem iz Kruševca po vas, kažite mi samo ovaj, gde dolazim po vas? Selo Počekovina i nastavi gore. I ovaj, zato neće potrebiti kuća sa dve okrugline velika bela pored glavnog puta, ali Elpova pumpa u Počekovini u Ribniku, tu će da ti kažem, vratit ćeš jedno 150-200 metara nazad i tu sam ja. Samo pitaju put, svi znaju. Dobro, kažete mi samo koje mesto pre ovaj Počekovine da vam se ja javim pre nego što budem da vi znate? Kad pređeš Stopanjsku ovu... Prelaz u Stopanji kad pređeš prugu i put kad ukrstiš. Dobro. Tu me zove odakle jedno 5-6 km je moja kuća. E, važi ništa, evo ja sad krećem do 12, smo sigurno tu. Važi, vidimo se, prijatno. Zgorao nam kabel, zgorao nam baterija. Ali nam to treba nam hitno, problem je što nemamo... Šta? Da skine neki... Staki? Ne znam da li da skineš, brate, neki... Može s baterijom. Od ozgo iz restorana, pošto nam je to druga varijanta, pa ćemo postaviti kad se budemo vratili. Halo, gosen Rako, Marko je pored telefona. Ja moram da se izvinim, ja sam morao se vratim iz Stopanja, ja došao do Stopanja, nešto sam ponovo što je ekipi trebalo. Znači, za 20 minuta sam tu. Važi, dobro, ne. Izvinjam se. Važi, vidimo se, prijatno. Neverovatno koliko problema na snimanju, eto, za nas se nismo upalili, došlo je do kratkog spoja na bateriji. Ali, valjda će maler prestati. Nevjerojatno, upalilo ovaj motor. Znam se da počelo da gori i drugi vozi. Ne se počelo se puši, brate. Ne, ali ovo je otrudno. Gde nije, vrem možda eksplodira. Još, da vozimo. A? Dobro. Pošto je godina krize, rešili smo da ličnim primerom i mi uštedimo. Poslali smo najmanji mogući automobil u ovom trenutku.
Kako se Rakas našao u ovom našem dvosadu, vidjet ćemo. A automobil je ekipa od Milja nazvala Rakomobil. Dobar dan. Čekaj, nisam se u tog partije. Poštovanje, Marko, drago mi je. Nisam se vozio još. To nam je mali operativni auto. A, da. Popuštam pozivu. Moguće sam ja. Da. Pošto sam ja... Opa. Ja sam došao do pumpe, prošao sam ovdje pa se na pumpi okrenuo. Pa mučim nešto, imam i Renault 21, sad ga registrujem dva auto, on trošio 8-9 litra. A ovaj me lepo služio strašno, međutim vidim da je dobio luftove na... Ko je ovaj Passat? Aha, na ventilu i da to mi tkeve uspomena, ona je radila u Lichtensteinu, to je dotarala. Ja sam platio carinu, tako da i to mi ovako volim da ga vozim i lepo me služio sve. Međutim, ovaj, moram da opustim ventile jer Ladan ujutru pali kao mina. E, čim idem kilometar, dva, tri, zagreje malo, on poslije zajebava. Oh, aha. P***a, znam, samo je. Ali gore, majstor mi gore daleko 3-4 km, pa dok ja oteram gore, da. Pa moram da ostajem da se ohladi, pa da ga on hladi, da ga čekam sve od dana. Jedan dan da ostane, da. Moram da ostane jedan dana, onda mora pođe neko da me poveze, da me vrati nazad, da meni treba auto, nešto se sad... Tako da mi stalno treba jeboga Bog i tako da... Ovaj... Stalno neke peripetije. Evo, tu stoje, tačno kad se izađe stopanje, tu stoje. Da. Čekam se ja... Vreš, pusti u p***u mati. Samo ćemo stanju tu stopanje, ja treba nešto oduzem da... Ovaj, a to neko... pravite emisiju? Pravim emisiju o Rasinskom okrugu nekad i sad. I onda imamo, ovaj, oni, to je ova urednica Maja organizovala ovaj, sa svim... koji su nekada bili ove predsjednici, koji su sada, čisto da napravimo neku priču o tome. Ma ništa napravljeno je sajnje. Napravljeno je Kruševac grad. Ja sam mislio da se to napravio da bude opštine, da budu u sklopu grada Kruševca, Cićevaca, Varvarin i ove. A oni napravili, šta su napravili? Prvi su sranje. Sve prave sranje od sranja i prave tako da sve da ljude koje narod hoće da bira, da nikako ne mogu da dođu do izražaja. Liste. Šta su sad napravili liste? Šta će ti bude liste da poređaju liste? Oni od 30. godina dole možda sviraju k***** i niko više da glasaj neće. A sad, a ima da vidiš one, oni prvi 30, 20, koliko ima da ih gledaš 500 godine da budu u skupštini. K***** ja mater. Kad se... Idi na ime i prezime, sine, ako smeš. Ako se, daj, upravo. Ako imaš muda, to koleni, idi ovaj... Neka puste u gradu Kruševcu, nek naprave ovako opštine, pa neka puste izbore, da im ko će dobije za gradonačelnika. Da im ko će dobije. Da je pitanje da li sme pod imenom i prezimenom da izađe. E pa, a mene boli k***, ima ko sme. Ima ko sme. Ja sam ovdje omlatio ko mečka dren, sve sam joj tala u k***u matru. U prvom krugu najviše, u drugom krugu omlatio onoga, ja 3,5, on jedan glas žuti. Sam me boli k***, to mi uopšte ni tresu. E pa jebi ga. Tako će tako su i u Americi radili posle elektronske glasove, neće niko da izađe na glasanje. Sam ja ovdje vidio, gdje mi on reče, ovdje negdje ima neka plastika ili nešto. Šta si te da kupiš? Pa evo ima i vidio se jednu saksiju, mi treba. Ah, pa to ima i ovdje sad. Tu sam negdje sad vidio kad sam dolazio. I ovo je, nije, još je napred, ja mislim da smo pre... Jel ova plastika jeste? A to ti je, da, to ti je. No da, ovo je saksa. Na početku. Dobro, ja sam mislio da je što. Gdje ću vi s ovim autobusima? Gdje je Pemlju, odakle tu je Niš. Ne, neki je neka ekskurzija u tom. Sad ću ja samo da... Pošto ne znam da će raditi poslije kad se budemo vraćali.
Ovo što je? 110 dinara. A to su od reciklirane plastike. Pa jeste to, nego znate vidite koliko je to u Beogradu, to oni ovaj... su nabili cene toga 600-700 dinara to košta u Beogradu. Veruj. Poludili ljudi. Gledali smo na farmi. Na mestiše farmu, ovaj kiga da bi je manjom se na pičku. Ja. Ne znam ovaj... Pa jes kakve. Ona mala tamo na, na pijaci. Ajde pevi jednu pesmu od Miloša Bojanića. J**** Miloš Bojanić. P**** imate miš da neko šuto. Saša te sve za nešto. To znate šta se dešava, to sve... Tako smo je na istoj, istoj televiziji da, da, da bude agitacija za nekoga. Imao sam uvida pa sam ubacio noga da pomogne onome što našto liči, bre. Pa kad su glasanja u selu, bre, 80, 40 njih glasa, 56 u ovoj kutini. I uveč i ti 56 broje glasove ko je za koga glasao. A ja 100 dana nema uvida ko je glasao za koga. Ajde, bre, ćutim, to sve. Ali ovo vi ste pravili one proračune, to, ma, to jesam, manje više bilo, da, sve skoro tačno. Da, ma jeste, ma ne, tačno, absolutno. Tačno nego se ja ručno, pa ne možeš da stigneš. Inače, ručno sam da, da, da se imao digitalno. Pa se na kompjuteru kući napravio, no, odmah izlazi. Kako, kako da je objasni, kako kurat, kad vi niste završili ni na svoju školu, šta da je objasni, jebite tu. Da, oni su se svi trudili da, da, da oni računaju. A, a ovaj, pita me, ovaj, kako se zove to, 200 na sat, go, i, go, Igorovo, Dora, Ivan. Ivan, aha, Ivan. Ja, ja, ovaj, pletemo korpu, ja i Miloš, ja hoću da izračunam, ali da, ovaj, moram izvedem obrazac za rugine kupe, neće ono prosečno, nego hoću da, da izračunam tačno. I sad ja pravim, ovaj, digao sam se noću dva sata, marzalo me više, da razmišljam, ne znam, inače, ali ja, ovaj, Gavrilović kaže, šta je što rekao, ništa, pravim obrazac za, za rugine, kako, pa rekao, preko Talesove teoreme, čije teoreme, Talesove, ali ja sviješ, šta ti je to Tale, pa lepo rekao, odsečak da je upadane pravi iz, ovaj, sa pravama koje se seku su proporcionalni. To, to ti je to, reko, to ti je tablica množenja. Što sam brzo stivo, nisam, stvarno smo poštovali. Pa da, ne smiješ, pa jebi ga. Te cepne 15.000 koji se k***a. Ne znam ni koliko je, kazna sad. Ma beži. Znam, za one tačkice znam. Aha. Ali to uopšte nije, nije potrebno. Ma pusti, bre. Ma nema, mora se poštiti gotovo, evo to isto. Napisali su zakon za to. I odmah naplata i odmah zatvor. Je li tako? Nema, nema, zezan je šta. Ali on ništa ne izve sa svetavnim staklima k***a s njih, niko ne smije za sve. Samo da se ja snažem. Izađem i ja. Da, da, da. Pre intervjua odlučio sam da Raku pošaljem na ulice grada Kruševca. Imamo nekoliko insajdera koji će na različite načine da komentarišu njegov dosadašnji rad. Zahvaljujem se ovom prilikom i građanima Kruševca koji nisu bili deo ekipe, koji su mu prilazili ne znajući da se snima nemoguće misije. U vaše vreme ste imali opština cela Trstenik, 20.000 nezapoštenih, a sad imate 2.000. Znači, nije da... Šta imalo... Šta pa imali ste dva... Sad imate 2.000 nezapoštenih kod vas. Gde? Sada. Trstenik. 2.000 nezapoštenih? Da. Sve ispod 8 ja ću glavu da dam. A nikada nije imalo 20.000 nezapoštenih. Imala je fabrika 17.400 nezapoštenih. Ma grešite. Grešite. Pa evo piše, evo u današnjim novinama piše. Šta piše? Evo, u današnjim novinama, u svim novinama piše, baš u Kuriru, mislim, jutro sam čitao da Vrnjačka Banja ima 5.000 nezapoštenih. Vrnjačka Banja. A Trstenik sve ispod 8.000? Ne. I da ne računamo one koje su otpuštili iz fabrike pa da drže po dve godine sad na zavodu. Pa kako ne, šta? Pričaš meni kako... Kako ne? Pa jedino ako lažu. Pa la... ko?
Pa šta radi laže? Pa svi političari. Pa. Svi političari lažu drže. Kakve crne 2000? Kako kakve crne 2000? U vaše vreme je bilo 20.000 nezaposlenih, sad je 2000. Gde? Trstenik i okolina, s opštinama. S ovim. Svim. Svim. Sa selima? Da. Pa nije 50% bilo nezaposlenih, 40%. 50% nezaposlenih. Od uopšte stanovništva i od penzionera i svih. 12.000 penzionera, znači 8.000 seljaka i 20.000 nezaposlenih. Dobro. Ko ti to, ko te to prevari tako? Pa ja čitam to, to piše na internetu. Da. Pogledajte na internetu. Ma kakav to je internet, pa ja znam ta tačan podatak, ure kakav internet. Pa ja mogu da izbrojim to svaki dan. Šta će stanovnika u Trsteniku? Ma 49.000 stanovnika. Od toga 20.000 ste imali nezaposlenih. Kad bre? U vaše vreme. Pa šta? U vaše. Šta, 20.000 nezaposlenih? Pa evo ti ovaj mali mi kaže, 2000 ljudi. 20.000 nezaposlenih? U vaše vreme. Koje vreme moje? Kad ste vi vedrili i oblačili. Kada to bilo? Ja sam bio mlađi, ali znam šta se pa pričalo. Kad je to bilo? Pa u vaše vreme, gospodine. Pa kad? Pa evo, sad, samo da vam kažem, sekundu, neću da ono... Dokle, zemlju u najgoroj situaciji vi se... Mislim, ja navio sam prvo vreme za vas, ali idete po dvoru, sadite luka, uzimate 300 evra dnevno ili nedeljno, što bi se reklo 2000 eura, 300 evra dnevno, pa kao marihuanu da ste sadili, a ne luka. Da bi gledali vaši, da nazovem seljaci, kako ste vi poljoprivrednik. Moji babi da glasi za raku, baš me briga da glasam za raku. Izvini, ali kažem... Nešto, nešto si se posvađao jutro sam sa sobom, pa oprilike da... Nisam ja tamo išao, mene zvali tamo. Niste bili u dvoru? Pa zvali... Nisam farma. Pa, ni, pa, farma. Pa zvali farma. Me. Farma. Pa zvali me. Pa što ne zvali mene? A što te ne zovu? A što te nisu zvali? Makar. Mislim, ne mogu da shvatiti sad što te nisu zvali. Zašto došao čovjek sad iz Kruševca za mene u Trstenika, nije došao za nekog drugog? Nisam čuo, izvini, molim. Pa za evo sad čovjek došao po čekanju za mene kolima, nije došao za nekog drugog. Što nije došao za nekog mog komšiju? Pa zato što je plaćen i on. Plaćen, pa ne za ništa da dolazi niko. Pa za sve. Ako nisi političar, nisi ništa. I ja uopšte nisam političar. Ništa, ajmo mi da idemo da radimo. Ali priču neki, jeste li neki drugi put. Ovog puta mislim da ni cenzus ne može da pređete. Ako se budete kandidovali zahvaljujući farmi. Samo zahvaljujući farmi. Samo na ime i prezime pomlatim ih sve ko metka dre. Dobro, to će da vidimo. To će da vidimo. Pa videli smo već koliko puta. Samo ne mogu da verujem. imaš tako. To davno sam nije da si. Što kaže, što si išao na farmu? To te mi se zove tebi na farmu. Mislim, ne znaš šta, ja ne znam šta kažem, čovjek bez veze napada ovaj. Ma šta, imaš da napada, isto to ja imam. 20.000 zaposlenih u Trsteniku, to nikad nije... Pola Trstenika. Ma to nikad nije bilo, 17.400 iz fabrika samo imala zaposlenih čovjek. Znači, spomenik, ko se... Hvala. Tako da me izgledu toga više nema. To ljudi, evo sada pitam, pogotovo u deca koje su naša odrasle, na stranstvo, ne pojmu nema ni kosovskom boju, ne znam. Ja se izvinjavam. Moje poštovanje. Samo da vas pozdravim, da vam kažem da niste trebali da napuštate politiku. Vi pa nisam ni napustio, ali... Narod, mnogo ste se dobro borili za narod. Da. I u farmi sam vidio da ste mnogo dobar čovjek. Ja se izvinjavam, ne, nema problema ništa. Nego čisto sam teo, sad sam vas vidio nešto i... Nisam ja napustio politiku, nego su napravili, tako da onaj koji narod hoće da bira, da ne mogu više da dođe do izražaja. E, sad, one gore koje vidiš i posle 200 godina da se digneš, ima da vidiš istu tu grupu. Ako se raspolažem iz jednog pića... E, najljepše hvala sad sa svojim drugarima i ima prilike, Bože moj. Samo da vas pozdravim i sve najbolje. Hvala. Šta ima novo rakija? Ništo specijalno. Svakodnevna problematika. Gde ćemo sad? Gde će Srbija? Tamo, vamo, ali ne? Pitaj Boga. Da neće opet u nebo. Kao 1389. Dobro. Kome će se privoliti carstvo? Da li da zemaljskom ili nebeskom? Ali ovako, tu je neko.
posljedica jake industrije, jake proizvodnje. Dobar dan, srećan rad. Sad rasturate, sigurno pravite nešto bolje. Da kada je srećan rad kad rasturate, ali neka je to... A, dobro. Videli ste kako je bilo. Sad jedan kaže što si išao, što nisu zvali mene, rekao bre, pa pitaj njih što, pitaš mene zašto su zvali. Dobro je bilo, moglo bude bolje, međutim, i kad se nešto pametno napravi, mi smo u stanju da to iskrivimo i da ne bude kako treba. Zato smo majstori. Majstori, da, da, da. Dobar dan, poštovanje. Ja sam Ana, dragi mi. Dajte možda dva minuta, sam nešto dostupno. Dobro, slobodno budem. Nekad ništa, ništa, ništa. Gdje studiraš? U... Nije ekonomsku banju? Da. Da, da, i? A dakle si roda? Da, da, skušaj. Da, i? Da. Ima malo dete. Da? Dve godine ima dete. Tako da nemam posla. Znači, znate kako je već, kako da. Ide. Kaži. I ako bi mogla da vas zamolim a. Za posao neke... A koju srednju si završila ti? U gostiteljstvo. U gostiteljstvo. A gde? Ovde ili u banji? U banji. U banji isto. Da. Da li imate neki možda broj telefona, nekako da mi pomognete? Ne, imam ja moj broj, ti zapiši pa ću da vidim. Fino, mre, šta imaš, ćerka, sina? Sina, sina. A, neki je živi zdravo. Gde ti muž rade, radi gde? Pa, nema muža. Dobro. Ajde, nazovim pa ću da vidim šta može. Dobro, hvala vam puno. Hvala, bez želja. Napravljen tako da bude naprednije super. Da? Samo je nezgodan. Ovako za ne daj Bože udare, inače je za parkiranje, za te. Izvolite. To je bilo zatvoreno tipa, če mi se rekla. To je fabrika Marzina. Hvala. Žao. Pitaj slobodno, sve, sve znam. Sve znate, ja? Sve. Šte ja dvom? Nije još počelo, nije. Ne, kolega. Ne, samo da utišu do toaleta. Do toaleta. Snimati, da. Prepili su se, znači kritikovali se. A, da. To je mnogo tiče na njih, ko vola kad povuče za rok. Tresti se ko panjevi, a? A sa, na farmi, stvarno da vas Miloš Bojanić udario. U mraku nisu snimali kamere, ne, to nisam. Ne, ta, ma ne, ma jo, gde je smio mene udari. Mogu da ga pojedem ko čuf. Koleginica je jedna isto novina, kaže, udario je Miloš Bojanić raku nekde u mraku, to kamere nisu. Pre, kaki, udari mene, jao, samo je, e, 500 godina da živiš. 501. Godinima da sretneš nešto što nikad nisi zamislio. Eto ti je Miloš Bojanić. On je u stanju prigušivačem da ubije čovjeka da ne trepne i da, a eto viš, mislim, stara ti priča. Kad on kaže, a što kaže, meni smrdiš, kad kaže Majo Džekljevsko, koja je prava gospodja, dama, da, dama, i muzički pismena i sve, bre, šta ti je, i on njoj kaže, on je jedan kafanski pevač koji je znao da se dere, znaš i to. Imate dve, tri besmice hitova, taj, mislim hitova, sad je to relativno, to je taj hit, šta nije. Da. Meni pa pričaju... Pa i vi možda napravite hit, čulo sam da isto odlično pevate. Zašto da? Pa, a to je nesreća nas seljaka ovde. Niti imaš mesta gde da treniraš košarku, futbal, onda pogotovo ono vreme, niti imaš gde da, ako si sluhista dobar, da možeš to da se školuješ. To je nesreća naš. Ceo dom tebe. E, dečko je za 10 minuta to, izvinjam se. Za 10 minuta? Šta će radi za 10 minuta? A šta? A?
Nešto da stomak... A to stomak, dobro što... Prepio je sinoć. Kritikovat ćemo ga, izvinite. I tako, na farmi koliko su gorili? 25 kg? Nisam, ja sam izgubio. Ja sam otišao sa 163 kg, vratio sam se sa 150, a sad imam 147. Pa vam daju nešto da jedete? Šta ste jeli tamo? Ko tamo? Da. Pa vam donosi zadruga ili... Nismo mi bili ni jednog trenutka ugroženi, nego treba da se zna da se rasporedi to lepo, inače ne može svako za sebe da sprema. Sprema, da. Ništa, mi nismo tu, to nismo manjkali ni jednog trenutka, apsolutno. Pa si gledala se, ja siravao tamo muzo kravo i pravio sir. E, je li to samo šminka ili stvarno? Kakva šminka, čovjek? Kako može šminka kad muzeš kravo i praviš sir i oni ljudi jedu sir? Pa dobro, ajde 15 minuta ono kamera dok pokažem. Pa kako? Vidi ga sad. Pa... Jesi gleda kudelju da sam napravio, da sam napravio obramicu, da šta god. Ja sam u prvi raz gimnazije pravio električnu gitaru koja je svirala sa logaritmskom podelom vrata, čoveče. No, nisu imao uslova tamo. Mi ne znamo kako su oni to prikazivali. Da li je to bilo ono kao je sad radimo 15 minuta, pa onda sad imate slobodnu aktivnost, a mi snimamo tih 15 minuta koji se rade. Ne. Pa pazi, nas nekoliko smo radili, na primjer moje je bilo da radimo gore onaj povrtnjak i to je bilo prva liga, videli ste, i ovamo krave održavaju, prvo ni Miloš ni jedan ni znali da muzu krave, nisu znali da treba se opere vime, prenosi krava muze, pa kako da se potkanjava, sve. I to sam budala iz pošta, sam opet pokazivao ono što znam. Ne treba pokazivati ono što znaš. Jer onda ti postoje, onda pred kamerom Miloš meni priča, znaš ti da treba se opere vime, da je preko budala, a ja njemu rekao, pa to su budalaštine, mislim. Znaš, ne znaš što te ja učim, mislim, ja profesor plaćen da tebe učim, ili bre pa nauči, baš mi nije što se dolazio. Inače, bilo je tamo ljudi ovako fair i korektnih, kao što je Zorica bila, Maja, Firči, Sajko, onda je bila ona Bilja ona iz Granda, vrlo vredna žena, vrlo ovako, vrlo korektna. Onda sam mi krivo da ne pomenem nekoga koje isto... Dobro, jednako sam se sad, da, poslije kad priču, se budemo uključili da. U Snimanjoviće se... Da, inače, bilo je vrlo korektnih ljudi koji su Maca, isto prvo je počeo Maca da buži pa vidio da ne može i onda i on lepo bio sa mnom. Aj, kralj, čus. Kralj je posebna priča. Posebna priča je kralj. Đus je nešto drugačije. Đus nije loš dečko, znaš, vrlo pedantan. Nisam vidio retko pedantnog dečka. Nešto se koškali? Jesmo se koškali, to je bilo, pa to je Miloš oprilike pravio to sranje, da smo se koškali. Ali posle smo izmirili, posle bili, ovako smo bili. A inače, ko je još od ovih... Onaj se grda namoči s onom Milenom. Najmanje. To ono ti jedan sudi bolje, samo raspravka za jebancija. Poslije mu veli Vladu, pa dođe ona Dragana. A Vlada vaša? Pa Mina, pa dobro mi to ste ječani. To ste ječani tamo. Upozoravam gledalce da gaće koje vide, zaista tako izgledaju i dalje u toku emisije. Sve što ćete dalje čuti o njima je samo bujna mašta autora. Stavi se ono. Nama je te odgovorio, ne brini ništa. Ne brini ništa. Pitaj ću što ćeš. Da. Pitaj ću vas i... Kad ste se pojavili na RTS-u, su vas menili tada? Jesu. Jesu? Zašto su pozvali mene, nisu pozvali njih? Pa zašto ste vi došli da pozovete mene, a niste pozvali njih tamo? Pa dobro, doći će i oni na vrat. Pa ne, doći će, ali kažem, vidi ga sad. Zašto su mene zvali na farmu, oni su njih, šta kaže, nešto nisu zvali mene, nego tebe. Mislim, što oni su zvali, pa otkud ja znam? Sad ću da kažem, ne zoveš mene, nego zoveš, baš me mnogo briga, znaš. Da. Što onaj ne zove u političke, tri politične u Srbiji, zvali mene, Todorovića i onoga, i Milojevića, što oni su drugima, koliko njih se bavaju, što zvali mene? Šta je uradio? Opravi niste normalno. Bili smo sinoć u gradu i jutro spio neki jogurt. Cijelo se žavio. Pa jogurt. Dobro je prolim život. Pa da. Bože. Pust. Što mi... Ti treba zbaviti. Ti nisi drugu uopće. Što si ga zabrali.
sad ću. A dobro, ne daš znam. Samo povuče bateriju dok se... A šta su vam, šta su na... dok ste snimali Selo Gorje, Baba se Češka, šta ste igrali u pravnika vozova u ovoj seriji? Pazi, meni je rada. Ljudi žvizduli i tako. Ko, meni? Aha. U Trsteniku? Aha. Ko to kaže? Pa ne znam, to mi je koleginica rekao. Koja koleginica? Pa... Zviždali ljudi dok sam ja snimao. Ajde, ovdje, kako da nije. Kako da nije. Ja sam tamo Milu da igram. Ja sam, ja i Rada smo braća po babine linije. Jer nama su babe rođene sestre. Ništa. Šta? I ovaj, ja nisam ovdje prihvatio ulogu jer sam bio zauzan. Kako, ko zviždao kad... Pa ja sam obezbeđivao tamo, s to vreme sam bio da im ne smetaju, dođu ljudi, hoće da padnu kadar da se slikaju. Kakvi, bre. To prodaj, šta je? A jagoda? I meni je donesi jednu jagodu. Dobro, šta može moj ljud? Paradajz! A to malo ti pivano kamer. Pa ima gore, bre, meni nudio čovjek 50.000 euro. Ja sam fina novinarka! I kaže, evo ti kaže, daj bre, meni no zajbaro. Nije navrno. Samo dozim u pljuzgo na evo mi ga.